Pa dobro, ali mi zato i imamo institucije, mislim, pričamo sve vreme o plagijatima života, da tako kažem, pošto imamo recimo jednu NASU koja je visokostručna, kvalifikovana institucija da pravi plagijate. Koja pravi plagijate. I da se vratim na ono što smo rekli, da su strahovi zapravo jedna kategorija kojom se drže ljudi u neizvesnosti i u neznanju. Znači, strahovi ne postoje. Strah je izmislio čovek da bi plašio drugog čoveka. I to je jednostavno, ako je neko svestan toga da je duša besmrtna i da će jednog dana da umre, mislim, to je jedina garantovana stvar koju čovek postaje svestan kad se rodi. Jednog dana će i da umre. Sve drugo u životu je projekcija i kreacija onog što stvori sam ili što iskreira uz pomoć društva i svega onoga gde obitava. Znači, ne treba se plašiti, jednostavno strahovi ne postoje. A imamo svaki dan bar jedno saopštenje nase kako se približava ovo ili ono, kako se, znači, ispada kad se malo bolje razmisli i raščeprka sva ta katastrofalna vest, da je to zapravo samo jedna kuhinja koja je poprimila potpuno suštinu mainstream medija u kojoj, ja ne znam da li oni imaju reklame u svom programu, pa se tako finansiraju što propagiraju koje kakve lažne vesti, ali jednostavno NASA postaje sve više kao jedan Disneyland za univerzum. Fabrika straha. Pa fabrika straha i nekih crtanih filmova, mislim, jednostavno prosto je neverovatno koliko katastrofa smo dobili došle vesti, zna se, približava se ova kometa, približava se asteroid, Nubiru dolazi, mislim, jednostavno ljudi, ne obraćajte pažnju na to. I ne odajte strahom energiju parazitima. Tako je. Apsolutno. Jer paraziti se hrane strahovima. Kad se neko boji, to je za parazite plodno tlo da se razmnožavaju jednostavno i da se hrane time i na taj način oni pogoduje im stanje straha kod velike većine ljudi. Samim tim, što se manje plašimo, sve smo svesni i slobodniji. Apsolutno. A vi što se plašite, gubite vitalnu životnu energiju. Apsolutno. Umesto da je zadržite za sebe korisno, iskoristite da nešto uradite, neki bi rekli motiku u ruke pa radite, vi se plašite i niste sposobni ni za šta, upropašten vam je život. Tako je, paraziti jednostavno koriste strah kao jedno od osnovnih oružja manipulacijom nad ljudima, jer da nema straha oni ne bi mogli ništa da urade. Ne bi mogli da manipulišu ljudima ako nema straha. Oni bi možda pobedili neki određen broj ljudi, ubili bilo šta, ali bez straha ne bi mogli da održe... Ljudi mogu da se otrgnu od svega toga, naročito ovi koji su potpali pod uticaje tih parazita i upali u tu mrežu, postoji vrlo jednostavno, sad sam ga pomenuo, selo, motika, kako se to brzo reši kad se prirodno živi i kad se vidi šta je priroda, svoje mesto u prirodi i koja je tvoja svrha, vrlo lako dođete na svoje mesto. Mogu, samo je najbitnije da čovek postane svestan da je u nečijim kandžama, to je najveći problem, osvestiti ljudi.